Kapiten, jesmo spremni da dobijemo Partizan? Pa naravno, spremamo se evo već cele nedelje. Ova utakmica je veoma bitna za nas jer smo na tabeli skoro izjednačeni, tako da je ovo veoma važna utakmica i za nas i za njih. Mi treba da iskoristimo domaći teren i da pobedimo naravno. Nadamo se svi tom. Pitao sam i Boškova, atmosfera u gradu je podignuta, tako kažem, pretpostavljam, i među vama, školarcima, tako da stadion će biti, rekao bi, kao protiv Zvezde puno. I ja se nadam, trudili smo se, štampali smo neke postere, na internetu smo pravili neke događaje i nadam se da će biti kao i protiv Zvezde paklena atmosfera. Ja sećam da si mi u jednom trenutku nekada rekao da navijaš za crno-bele. Može to da bude samo posticaj više za, je li tako? Upravo to. Ja navijam za Partizan, ali pre svega volim svoj klub Radnički jer sam ovde potekao i daću sve od sebe da se pokažem. Kako je bilo, lepo da im daš gol. Naravno. Hvala, srećno. Hvala.